Lahti, Turku, dva. E pa moraju oni jednom da dođu. Neće večno torbica na Lahti da, i na Turku da gubi. Norbi, if or grite, 1.30. Pina, da tu igramo. Ajde, prestani s trećom Norveškom ligom više. Ko se od toga šleba najao? Šta pričaš to? A pre šest meseci, kad sam dao 100 dinara, dobio 1.200, pa kad je torbica častio kifle, bilo je bravo, torbice, i treba da igraš. Ja samo sistem njima da nađem. Pa to će kapati lova, samo da vidiš. Torbice, baš sam gledao te Norvežane juče preključe. Znate da su izmislili novi futbol? Ne, znači, imamo ovako futbol. Imamo ovako futbol u obliku, teren im je kao Mercedesov znak. Znači, tri gola ima ovako. Znači, igraju tri ekipe jedna protiv druge. Samo ima jednu falinku, taj futbol. To je što su se ove dve donje ekipe na polu vremenu dogovorili i ovu jednu, op, očistili. E, to je sport za nas. Kako mislite to? Pa tako misli, mi običan futbol pokazali smo, ne znamo. Ne znamo. Više ne znamo, ne da trčimo. Ali ovaj, di se dvoje udruže na jednog, tu smo dobri. A i ako izgubimo, možemo da kažemo, oni su se udružili, njih dvoje su udružili protiv nas. Pa bilo je dobro, pa eto, nismo mogli, pa pružili smo maksimum. Pa, razumeš? I uvek možemo da se tako izvučemo, znaš? A i koalicije su nam u krvi. Mi lako sklapamo, lovimo u mutnom koaliciji. Kad se sklope dvoje, onda ovog jednom od 6-0 da pobeda. To bi nam dobro. Ivica bi nam bio trener sigurno. Pa tvoj brat da bude kapitan. E, njegovu igru te kladionice ne može da uhvati. Mislim, to je neverovatno nešto. Ali da mene jednom sunce da me pogleda samo, znači da me neko neku Dojavicu dobaci, Karabatić, Bojnović, sve jedno, nije ni bitno, da mi jednu crvenu da dam, a da mi se vrati strostruku. Bar strostruku da mi se vrati, razumeš? Kad ste pomenuli crvenu, Đorđe, znate da ja ne volim da pominjem te stvari, to su neke sitnice, ali se sećate, prošli mesec smo ovde za proslavu firme, pa svi po 1000 dinara, pa vam, vi niste poneli novčanik, jer vam je Cverglan uzeo, pa sam ja dao tad 1000 dinara, pa čisto da ne zaboravimo, znate, ono... Ne, nisam zaboravio, ne sećam se toga, ali nisam zaboravio. Dobit ćeš, imam krupnu novčanicu od 10.000. Kako sad? Šta da idem, da kupim sladoled? Da bi tebi dao, šta? Pa ne znam, ja... Ma ko će to razbiti, Đorđe? Slušaj ovo, Boškić, ovo je za tebe prilika. Jedan hongkongski tajkun nudi miraz od 65 miliona dolara muškarcu koji uspe da osvoji srce njegove ćerke lesbike. A ja, a? Pa ja? Ti? Pošto 65 miliona? To je super cifra, bre, nego... Gde ona voli žene, mislim? Ma, ajde, ker se zavoli kad si dugo s njim. Pa šta zna kineskinja, mala gejšica ovoga? Mala, čoveče. Šta ona zna? Oni prste seku da nose japanke, crne gejšice. Pa ne znam. Znaš šta, ne verujem ja da, znate, ipak. Ma, sam. A možda sam nisi iskusan, to se vidi. Imao sam ja devojki. Jesi, imao si puno devojki na selu, jeli? Mačke. Vidi, da ti kažem, ti bi možda i mogao da uspeš da uzmeš 65 miliona uz pomoć nekog iskusa. Dobro. Jedan čovek da ti pomogne. Dobro. Kojem je baba šila najnovija odela iz Burde kad je bio mlad. Taj čovek za koga su sre i sremice dolazile, šinobusom 12 sati putovale da ga vide. Nemojte. Tako je. Pa biste pomogli torbici da vam ja dam neki deo? Čuj, ovo torbica. Nije torbica. Đorđe Čvarkove zvuk brkove kao Claire Gable. Ja. Pa evo ko Čobi. Ja kad uzmem gitaru u šarage, da vidiš kako ležu. 6-7 mesta u šaragama puno. A jeste, Boškić, treba tebi malo pomoć, znaš. Što? Mi smo u tvojim godinama išli na svaku igranku. Pa dođeš, priđeš, devojici, nema straha. Čelenko je pitaš, hoćeš sa mnom da te vodim. Ako neće, preliziš za drugu. Ja tebe nisam nikad vidio s dobrom mačkom. Pa ne. Eno, ona Milica iz Kadrovskog, ovako Milica je padne kad te vidi. Ona jedna razvedenica, utegnuta, onaj kompletić ko salive na njoj stoji. Stan ima svoj, alimentacija, ti ništa, stisao se. Ti čoveče, ti moraš da vidiš, vidi, ja ću ti pomoći. Nema šta, gotovo je. Ja ću da ti sročim ljubavno pismo. Ja kad napišem pismo, žele plaču čoveče. Suze plaču. Kad sam ja babi pisao pismo u Pik Bečej, kad se žalila za šunku, ceo Bečej teo da se ubije. Razumeš? Ja udaram na tanane žice. Da te ja naučim manirima. Pa, potom će ti baba sašiti odelo, da se ne gužva lister engleski. Pa da vidiš kad te baba utegne. Znaš? I onda ćemo da uzeo pare. Onda ću ja da kupim farmu. Ili možda čak kupit ću celu ovu firmu. Da ja budem generalni, a Marjanović finansijski. Da malo on vidi drugu stranu medalje. Ali pre svega toga, ti ćeš proći kurs sa mnom. Ja ću ti sve naučiti. Kako ženu gledaš prvo. Prvo moraš da gledaš, 7 dana da gledaš. Dok se ne usudiš da priđeš, da kažeš. Ajde, ustani torbice sad. Kažeš,
Servus, Fräulein. Gdje si čakala? Ljubiš u ruku, ne ovu njegovu iz Livnice. Lepu žensku tanku ručicu. Posle odvedeš na vašar. Ovdje ju uvatiš, iznad kuka. Vidiš? Iznad, vidiš ovdje. Da nema odbrane. Nema. Vidiš šta ona radi? Vidi. Ja ne mogu. 100 kila imam, a ne mogu. Vidi. A vidiš šta ona radi? Vidi kako me vrti. Vidi. Opa. Vidiš šta ona radi? 100 kila. Ona je mala kineska. Ajde vamo da te počastim. Pa je vodiš da hoćeš. Kupim kretoš, na primjer, kažeš. Da upaziš da ne izbije zube, kretoš lepljiv. Tamo vidiš onaj ringišfil. Gdje? Ajmo tamo umrak. Ona misli, odmah će se voziti na ringišpilu. A ti njoj kažeš, ajmo tamo paradimo umrek, dade. I šta radi? Nema pešanja kad to uradiš. Pa dobro, ja... Da. Ako ćemo da uradimo, ima da dignemo i pare, ti ostaneš sa kineskinjom, sam sretan. Podelimo novce, ja kupim firmu. Završeno. Dobro, ajde sad, video je Boškinć to, ajme i na ono pivo smo rekli da ćemo. Ajde. Nemoj, seri, Boškinić. A što ja? Mora neko da ostane, da znaš, da zvaće. Ja, ba, zbog telefona, znaš. Pa kaži da sam da zvao generalno nešto. Gore. Ajde, daj mi 2000 dinara. Zašto sad? Pa za odelo. Pa, šta mi se... Odelo, broće, mili, tvoje odelo. Pa dobro, sad šta si ti sitničariš, ko ništa. To je drugo, to je za drugu stvar. Ajde, požuri, molim te. Ajde, ajde. Nemamo vremena. Ajde, ja častim. A, mili Bože, prodo da ti jednom častiš. Prodao sam neke piliće, imam para, koliko ti Bog hoće. Znaš što je glupo, dačko. Igra igrice. Ponje budala. Ma kad je su mačke u pitanju.